šta ćemo popravljati? Ma koji? Četvor. Dobro. Šta nam je ljudi ostalo? Sva što smo nešto uradili. Četvrtice, četvor, dobro. Da vidim šta je ostalo. Dobro, odzam se. Ti već zinula. Moram malo da naštimam. Jel, fascinantno je da svaki drugi dan najkasnije pita kad će kod zubara. Da, ona je baš rijetko da. Rijetko dobra dete, to je. Idemo sad ovom gore. Drugi put ti vjeri. Vidio da su si ti odmah otvarila zube, a nije da mi je rekla otvarila zube. Jesam bio rekao to. Ajde sad, jako, otvorimo, brojimo do tri, baš. Jedan, dva, tri. Jel može dalje? Bravo. Ma bravo, niko nije po ti. Gdje je osmijeh nesto? Pa nešto si mi bila pokunila. Ajde, jedan krugić. Jako mi otvoriš mi kog. Bacamo, bacamo ti ovo sad tako sa strane radi. Nećemo. Vidim, ne radim ništa, pa sad jednom, pa ništa. I ko je junak dana? Ko je uvijek junak dana sa dođe? Ajde, ispljeni. Ne znam, krenu dok ne uzme vodu. Sjedaj, dalje pićemo. Još samo mrvica i opravac. Čekaj. Stegni mene da vidim ko, ako te nešto boli. Čiji osmijeh? To! Ako vi hoćete da popravite zube svoje,
Rečite, ja sam prezadan nekada, kada se jeveni.